Pozdrav svima, nastavljamo da rešavamo zadatke iz diferencijalnih jednačina. Radimo ove zadatke gde su date jednačine sa razdvojenim promenljivama. Dakle, ovde uzmemo i celu jednačinu podelimo sa y što množi 1 minus by. Zašto tako? Pa da bi y došlo, svi y da dođu sa leve strane jednakosti, a istovremeno ćemo da pomnožimo i sa dx. Znači imat ćemo da je dy kroz, dole imamo 1 što množi 1 minus by jednako, samo ovu konstantu a smo ostavili sa desne strane, da nju ne spuštamo dole ispod razumka da ne komplikujemo stvari. Znači ovde će biti a dx i onda sad integralimo levu i desnu stranu, dakle imat ćemo da integral od dy kroz y što množi 1 minus by jednako integralu od a dx. I sad malo ćemo, ovde kad imamo dy, to je kao da tu imamo jedinicu, znači kao da imamo 1 dy, pa ja to mogu malo da raspišem, da tu jedinicu koju gore imam, mogu od nje da oduzmem jedno by i mogu njoj da dodam jedno by, pa sve to kroz y što množi 1 minus by, da je jednako, ovo a je konstanta, to ne utiče na integraljanje, možemo da izbacimo ispred integrala, pa ćemo imati da je to jednako a integral od dx, odnosno integral od, sad ovo možemo da razvijemo na dva integrala, ovo će nam biti, da kažemo, prvi razlomak, dakle 1 minus by kroz y što množi 1 minus by, pa dy, plus drugi integral će biti ovaj by kroz sve ovo dole. Znači kroz y što množi 1 minus by, dy, i to treba bude jednako integral od dx je x, znači to će biti ax plus neka konstanta c1. Ovde možemo skratiti ovo 1 minus by, 1 minus by i ostaće integral od 1 kroz y dy plus, ovde možemo skratiti y, ostaće integral od b kroz 1 minus by dy. Ovo b možemo i da izbacimo ovde ispred, ali dobro, to ćemo kasnije, to treba bude jednako ax plus c1. To je sada dalje jednako, ova integral je tablični, to je jednako ln apsolutna vrednost od y, plus ovde ćemo ovo b da izbacimo, imat ćemo integral od, umesto ovo dy, stavit ću da je to d od 1 minus by, a dole ćemo imati 1 minus by. E sad kad smo stavili ovo unutar diferencijala, ajmo da nađemo izvod od toga 1 minus by. Izvod od jedinice je 0, izvod od minus by je minus b. Dakle, ovde nam je nepoznata y, pa će biti minus b i to treba bude jednako ax plus c1. Odnosno, imat ćemo ovde da je ln od y, ovo b i b skratimo, ovaj plus i minus daju minus, bit će minus integral od d od neke promenljive kroz ta promenljiva je zapravo ln od toga, dakle bit će ln apsolutna vrednost od b minus y, da je jednako ax plus c1, odnosno ovde ćemo imati situaciju da je ln od y kroz 1 minus by jednako ax plus c1, onda sve to dižemo ovako na eksponent, imat ćemo da je apsolutna vrednost od y kroz 1 minus by jednako e na ax plus c1. Ajde, možemo, šta znam, da nastavimo zadatak ovde. Ovo ćemo da obrnemo, napisat ćemo u recipročnom obliku, znači imat ćemo da je 1 minus by kroz y jednako, a ovo kad obrnemo, gore eksponentu će se promeniti znaci, dakle bit će minus ax i minus c1, odnosno imat ćemo da je ovde, razdvojimo ovaj razlomak, znači prvi deo će biti 1 kroz y, minus a drugi će biti by kroz y, pa to b i b se skrati, y se skrati, ostane samo b i to treba bude jednako e na minus ax i puta e na minus c1.
Dobro, e sad to je dalje jednako 1 kroz y minus b. Ovo e na minus c1 mogu da uzmem da je neka nova konstanta, recimo konstanta c, pa će to biti c e na minus ax. E sad ako uzmemo situaciju da to c ponekad može i da bude negativno, da ne mora strogo da bude pozitivno, možemo ukinemo ove apsolutne zagrade, imat ćemo da je 1 kroz y minus b jednako c e na minus ax, pa ovo minus b prebacimo sa desne strane, dakle 1 kroz y će biti jednako c e na minus ax plus b, i onda sad to opravnemo, dakle recipročno, dakle y će biti jednako 1 kroz c e na minus ax plus b. I to je opšte rešenje ove naše jednačine. Nadamo se da zadatak nije bio težak, ajmo sada malo lakši opuštajući zadatak, opet jednačina koja razdvaja promenljive. Ovde je lako, samo unakrsno izmnožimo, imat ćemo da y na treći dy jednako x na kvadrat dx, onda to integralimo, imat ćemo da integral od y na treći dy jednako integral od x na kvadrat dx, izvod od y na treći y na četvrti četvrtine, to treba bude jednako integral od, zapravo ovo integral od y na treći, integral od x na kvadrat x na treći trećini plus neka konstanta c1, pomnožimo jednačinu sa 4 da nam ovde ova četvorka nestane, y na četvrti jednako 4 trećine x na treći plus 4c1. Mi možemo da uzmemo da je to 4c1 neka nova promenljiva c i možemo da dobijemo rešenje u opštem obliku y na četvrti jednako 4 trećine x na treći plus c. Možemo to opšte rešenje ovako u ovom obliku da zadržimo. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.